Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo razgovarati o tome kada će Srbija dobiti novu skupštinu, dakle novi saziv. Kao što ste mogli i da danas čujete, to bi trebalo da bude u ponedeljak, a novu vladu da dobijemo negde sredinom avgusta, kako je rekao predsednik. O ovim, ali i ostalim dešavanjima u Srbiji i u svetu razgovaram večeras sa Milicom Đurđević-Stamenkovski, predsednicom Srpske stranke Zavetnici i poslanikom. Dobro veče, dobro mi došla. Dobro veče, bolje vas našla, zadovoljstvo je moje. Evo, ja ću na ti, to sam i rekla pre emisije, ipak mlada si. I kad kažemo poslanika, svi kažu kao poslanica, mi nećemo da koristimo, evo, iako nas osude, taj rodno senzitivan jezik. Da, drago mi je da smo se tu složile. Vi ste zaista, to jest ti si zaista retka pojava danas u javnom prostoru, jer svi insistiraju da se dodvore tom terminologijom, određenim narativima, gde ja prepoznajem zaveru protiv žena. I mislim da nema veće zavere protiv žena od feminizma i od te navodne lažne i licemerne borbe za ženska prava, gde nas uče zapravo da treba da stvaramo nekakvu konfrontaciju s muškarcima da bismo se osjećale više Da se ženama, stalno borimo da sa se njima, stalno da. borimo, tako je, i to produbljivanje tog jaza vodi ka razbijanju i društva i porodice i uopšte celog poretka. A ja sam zaista pobornik toga da jezik ne treba prekrajati po svaku cenu, da je jezik jednostavno kao i reka koja sama kroji svoje korito i da vreme i prilike i neki prirodni tokovi učine da se možda neki termini promene, a ne tako što ćemo se jedno jutro probuditi i žene koje su recimo pisci nazivati piškinjama i na taj način ih vređati. Evo, prosto je smešno kako to zvuči. Tako da Ima tu još mi nekih se držimo termina. naših starih termina i u ostalom Srpska akademija nauka je takođe podržala taj stav da je neprirodno menjati jezik na ovaj način kako se to danas čini u ovom rodno senzitivnom svetu. Ja bih rekla da je feminizam najviše upropastio muškarce, a ne žene. Muškarce u Srbiji posebno. I jedno i drugo, dakle, pošto je to uzročno-posledično, jer kad oni stradaju i nama je teško. Ali u svakom slučaju, mislim da svaka žena koja je samouverena i koja ima samopouzdanje, neće se osjećati više ženom zbog toga što će je neko nazivati meteorološkinjom, piškinjom, doktoricom, poslanicom i tako dalje. Naravno, svima se nama negde otrgne to da iskoristimo taj termin, jer postoje prihvatljivo danas to postalo, ali ja sam ipak pobornik da jezik treba čuvati kao jednu posebnu identitetsku osnovu čitavog našeg naroda. Ali mediji, uglavnom štampani isto pišu, koristite rodno senzitivan jezik i to ovako prilično smeta. Evo, skoro sam pročitala neki članak da si ovako ugrozila saobraćaj. Da, ugrozila Postala sam. si opasna ličnost na Jeste. putevima Jeste, Srbije. drago mi je da si me to pitala, zato što Pa kaže o tome, poslanica. da, poslanica je ugrozila saobraćaj. Vozačica, vozačica u tom slučaju, pošto sam se nalazila prema njihovim rečima za volanom. Interesantno je, izbori su bili 3. aprila. I od 3. aprila ja sam samo jednom gostovala na televiziji sa nacionalnom frekvencijom i to u terminu koji je bio dodeljen u svrhu predstavljanja sadržaja konsultacija sa predsednikom Republike. U tom Dakle, kontekstu, naišla da. sam na potpuno jednu medijsku blokadu posle izbora i mislim da je taj naš rezultat zapravo bio uzrok te blokade. Jer ono na što su računali i određeni domaći politički predstavnici, ali čak i neke strane strukture koje su poprilično jadikovale nad činjenicom da je jedna državotvorna snaga postala parlamentarna, oni su smatrali da će Zavetnici ostati ispod cenzusa, da mi nećemo postati parlamentarna stranka i da se glas naš neće čuti u institucijama, a samim tim i glas svih onih ljudi koji su danas i protiv uvođenja sankcija Ruskoj Federaciji i za očuvanje Kosova i Metohije i koji negoduju kada se vrši diskriminacija Srba i koji zastupaju ove stavove o kojima smo između ostalog malo čas i u nekom, da kažem, neformalnom razgovoru govorile. I onog trenutka kada je naša stranka postala parlamentarna, meni su zatvorena vrata svih medija. Jer već ste opasnost Tako je, ali u njihovim nije očima. samo to sporno. Pokrenuta je čitava hajka, cijela propagandna mašinerija. Šta je cilj? Da me satanizuju. Cilj je da stvore
potpuno jednu suprotnu sliku od onoga što mi jesmo i što ja jesam u narodu, kako bi sve one ljude koji žele da nam poklone poverenje poljuljali, naveli na sumnju i na onaj utisak otprilike pa vidite da su i oni isti kao ostali. Nijedan afirmativan članak, čak ni objektivan, dakle ne moramo mi da dobijamo PR tekstove u medijima, niti to očekuje, niti smo ikada to dobijali, ali ako pišete o nekome takve neistine, bilo bi bar u redu da ga pozovete za komentar, za stav, da za demanti, da saslušaju drugu stranu. Demanti su obično nedolotvorni, vi to znate, izvini, nezgodno mi je na ti još uvek, da, ali adaptirat ću se, pošto uglavnom u emisijama sam na vi, ovo neka bude prva atipična. Nezgodno mi je, da. Mediji su, naravno, imaju svoja pravila, demanti su nedolotvorni, jer to je kao, kako opisuju demanti, kada neko uzme, popne se na vrh Beograđanke i prospe jastuk sa perijem i demanti je kada izađeš da skupljaš to perije. Ajde, skupi ga kada je već rasuto svuda sa 22. sprata. Tako da, ja tu propagandu sam prihvatila kao sastavni deo ove političke borbe, ne jadikujem nad tim, nemam nameru da izigravam neku žrtvu, niti da sada ukazujem na nepravdu koja nam je naneta. Ja duboko žalim zbog toga, ali ne zbog nas, ne zbog Srpske stranke Zavetnici, ne čak ni zbog mog ličnog ugleda, već žalim zbog toga što su mediji u Srbiji to što jesu, što su instrument zaista prljave političke borbe, koja ne potencira naše razlike u programu, u mišljenjima, nego koja isključivo služi da se neko okleveta. Naravno, trudit ću se da skupštinska govornica posluži kao prostor gde će se Srpska stranka Zavetnici predstavljati. Mi nećemo to činiti ni na koji drugi način. Institucije će biti mesto za iskazivanje naših stavova i mislim da će narod imati priliku da vidi da li smo zaslužili poverenje i na koji način ćemo ga opravdati. Vi ste to jasno rekli nakon konsultacija kod predsjednika Vučića da ćete vi ostati državotvorna opozicija, nećete učestvovati u vladi, to je bitno isto naglasiti. Kako vi vidite sada ovaj vaš angažman evo, od ponedeljka, to će biti samo potvrđeni mandat, je li tako, u ponedeljak, a onda nakon toga ide... Tako je, bit će polaganje zakletve. Dakle, Republička izborna komisija je već potvrdila naše mandate, ali prilikom svečane sednice položit ćemo zakletvu kao narodni poslanici. I evo da nešto podelim sa vama kao moj današnji utisak. Čitala sam tekst te zakletve. Vrlo je, po mom mišljenju, formalna, skromnog sadržaja, nepotpuna, ne odražava suštinu same uloge narodnog poslanika. Dakle, to otprilike negde u nekoliko rečenica da ću štititi ljudska, manjinska prava, poštovati Ustav Republike Srbije, ali nema onoga što zapravo odražava sam smisao nekoga koji je predstavnik u Narodnoj skupštini. Mi smo negde olako počeli tu reči da tretiramo narodni poslanik. Šta to znači? Dakle, ti si izaslanik svoga naroda, poslat si od strane naroda da tamo nešto kažeš. Onog trenutka kada se na dnevnom redu pojavi određena inicijativa koju je predložio možda čak i neki vaš oponent, ako vi smatrate da je ona dobra za narod, za zemlju, zbog čega imate problem da je podržite? Zašto partijski bičevi nameću svakom poslaniku određene stavove i određuju kako će glasati, iako je poslanik vlasnik svog mandata? To je paradoksalno. Znači, s jedne strane mu je data sloboda, ali s druge strane da može svojim mandatom da trguje, pa se često dešava da imamo i te čuvene preletače ili ljude koji svoj mandat prodaju. A sa druge strane vidite koliko je sužen taj prostor za slobodno delovanje. Dakle, svakom trenutku treba da imamo u vidu da nas je tamo narod poslao. Zašto ovo govorim? Zadatak je na nama i evo pre nekoliko dana bila sam baš u Banovcima na obeležavanju jednog od najstravičnijih zločina 42. godine u Kordunu kada su ubijena srpska deca od strane ozloglašenih ustaških bandi. I zaista sam čula vapaj krajišnika, kordunaša koji su želeli da postave pitanje kada će te žrtve da dobiju svoju satisfakciju i u institucijama Republike Srbije. Mi stalno nešto kao da zaziremo da kažemo da se srpskom narodu dogodio genocid. I kao da nekako skrivamo svoje stradanje
kao da je nas sramota naše stradanje. I relativizuju se zločini, dakle i manipuliše se sa brojem žrtava, to je ono što se konstantno radi. To što me lično smeta kada čitam, zato što to prosto nisu tačne informacije. S jedne strane, druga strana fabrikuje i uvećava, a mi smanjujemo broj. Tako je, evo ponovo imamo tu situaciju, evo sad tu nam je 4. avgust ponovo, pa imamo situaciju sa Jasenovcem, evo o tome ćemo i pričati, ali samo da se još jednom vratim na priču parlamentu. Naravno, i oko parlamenta, ali baš zašto sam navela Jasenovac. Naš zadatak je da se zaista grčevito borimo da bude usvojena rezolucija o osudi genocida ne samo u Jasenovcu, nego u NDH. Jer Jasenovac je logorski kompleks. I simbol najveće stradanja zapravo, ali ima tu još mesta, ne smemo zaboraviti Jadovno, ne smemo zaboraviti uopšte sva stradanja svih Srba za vreme okupacione zone NDH. Dakle, cilj nam je da dopremo do svakog poslanika, da obavimo sa svim šefovima poslaničkih grupa konsultacije i da postavimo pitanje zbog čega ne želite ovo da podržite. Jer ranije nisu želeli. Ako je Smilja Tišma kao preživeli logoraš izašla i zamolila, kako ste ostali nemi na nešto što je najmanje što možemo da učinimo? Dakle, zamislite samo jednu situaciju i time da završim. Da su ti ljudi koji su bili tada u logorima u tom trenutku znali u svim svojim mukama, u cijeloj svojoj Golgoti, da će doći dan kada će u Beogradu, u trenutku kada nema rata, kada nema vojne okupacije, u nekom tamo parlamentu koji smatrate svojim, neko razmatrati da li sme da kaže da se njima desilo to što im se dešavalo. Dakle, ne da preživljava to što se njima desilo, nego samo da izgovori. Znači, da li smo mi svesni da mi danas većamo oko toga da kažemo šta se njima desilo, da ponovimo nešto što je istina? Ja zaista to ne razumem. Zašto? Da se ne bismo zamerili nekome ko svaku priliku koristi, ko sada iznosi tezu, videli smo da je to pre nekoliko dana bilo u hrvatskim medijima, da smo mi izvršili genocid nad Hrvatima. I to je onda se postavlja pitanje, ako je sukob neizbežan, pa zar nije bolje u suštinski da udarimo prvi, iako smatram da ova rezolucija koja treba da bude usvojena u parlamentu nije udarac naš prema Zagrebu, nego je kamen temeljac naše kulture, sjećanja, naše svesti, našeg opstanka i poruka da nikada više tako nešto nećemo dozvoliti. Da li očekujete da će biti, da li očekujete vi kao stranka, da će biti ovaj postignut konsenzus oko ovakvih osjetljivih pitanja, s obzirom na to da je svima jasno sada prilično da je parlament orijentisan desno ovaj put? Što je, ja mislim, prvi put za ne znam koliko godina i negde to jeste trend u Evropi, sad se to dešava i kod nas. I konačno će opozicija imati ovaj priliku da kaže više šta misli nego što je bilo u prethodnom sazivu. U svakom slučaju da. Mislim da parlament prvi put ima predstavnike većinske Srbije u svojim redovima. Prvi put posle mnogo vremena. Jer složit ćemo se da sva istraživanja pokazuju da velika većina, 80% građana je recimo protiv uvođenja sankcija Rusiji. 90% građana je protiv predaje Kosova i Metohije. Čak i kada kažete, a da, ukoliko ne budemo postali članica Evropske unije zbog toga, da li ste u tom slučaju za predaju Kosova i Metohije, otprilike da li biste birali, a kada biste birali između Evropske unije i Kosova i Metohije, ponovo ogromna većina kaže ne, naravno da biramo naš suverenitet i Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije. Takvo stanje je potpuno prirodno, ali ono nije bilo reflektovano u institucijama. I dešavalo se da mi stičemo utisak da jedna manjina koja je uzurpirala institucije zapravo teroriše čitavu većinu i većinsko stanovništvo. I potpuno smo tu imali jedan disbalans. Prvi put sada, posle mnogo vremena, i mi imamo autohtonu državotvornu snagu. Ja često naglašavam državotvorna opozicija jer želim da napravim razliku između nas i onih koji su u minulom periodu činili vlast, a danas su u opozicionim redovima. Ja zaista u njima ne vidim alternativu za Srbiju iz prostog razloga što je reč o ljudima koji su se već pokazali. Mi smo njihovu politiku videli na delu. Videli smo kako se ophode prema državnim resursima. Videli smo kako se ophode kada su privatizacije bile u toku. Videli smo kako su postupali kada je bio pogrom 2004. 2006. godine kada je lažiran referendum u Crnoj Gori. Videli smo 2008. godine kada je bila jednostrana secesija Kosova i Metohije. Videli smo ih na niz primjera i zaista ne bismo više da gledamo
iznova te reprize recikliranih političkih predstavnika koji su se sada prisvukli i izdaju nam se za opoziciju. I otprilike deluje da je i ovoj vlasti pogodovalo da takvi budu opozicija, jer mislim da su oni služili doslovno kao nekakva strašila na njivi kojom se plaše ptice, u ovom slučaju građani, i otprilike ako želite ovakvi da se vrate, onda nemojte da nam date podršku. I tako je ova vlast isticala veliki broj glasova. Mi želimo da pokažemo da Srbija ima alternativu. I da jako je važno, i to hoću da naglasim, može neko da to doživi i kao, da kažemo, manje intenzivnu kritiku prema ovoj vlasti. Mi smo se s tim suočavali, prišivali su nam različite etikete. To ću posebno da, da ti putem u vezi sa tim. Da. To je uvijek interesantno, zato što ne prestaje ta priča. Ne prestaje, ali naprosto ona više je toliko besmislena da čini mi se da samo oni koji su baš zlonamerni mogu da je iznova ponavljaju, da smo mi nečiji sateliti, da smo mi nekakve produžene ruke, da ćemo mi sasvim sigurno činiti vlast nakon ovih izbora, spisku, da smo na platnim spisku Srpske napredne stranke. Tako je, da ne znam više koju verziju nisam slušao. Oni daju prostor za gostovanje na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, to je ono što smo rekli na početku, plaćeni tekstovi, ne znam šta još. E sada, kome je u interesu da vodi takvu kampanju protiv vas, kao što ste rekli? Pa, jer vi se de facto borite za prave vrednosti. Program vaše stranke je takav. Prosto. Vi ste uspeli sada u pitanju da pružite i odgovor na ono što ste želi da čujete. U suštini, interesantno je to da mi smetamo jednima i drugima. Dakle, mi smetamo i aktualnoj vlasti, ali smetamo i onom delu političke scene koji sebe uporno naziva prozapadnim, koji pokušava da održi monopol nad opozicijom, koji pokušava da sebe predstavi za lidera svih opozicionih snaga, svih onih koji žele nešto drugačije, koji žele određene promene. I najveća ste pretnja kada ste svoji. Najveća ste pretnja kada ne mogu da vas kupe, kada nemaju šta da vam zamere, onda izmišljaju o vama, onda iznose neistine. Do te mere da su čak i režimski tabloidi nedavno napisali da se ja zalažem za uvođenje sankcija Ruskoj Federaciji. To je bio onako vrhunac zaista besmisla. Kada ne znaju više šta će, toliko posežu za neistinama da mislim da nema u Srbiji više ljudi koji su spremni uopšte da poveruju to ili da dovedu u pitanje naše stavove koje smo toliko puta čvrsto branili. Kome je u interesu? Definitivno, podsjetiću na koren problema. U Novom Sadu je pre 5 godina održan jedna vrsta okruglog stola konferencije udruženih nevladinih organizacija pod pokroviteljstvom Britanskog ministarstva spoljnih poslova i njihovih fondacija, koje su zavetnike još tada, pazite, još pre 5 godina označili kao glavnu pretnju za sprovođenje britanske spoljne politike u Srbiji. I mi smo primili tu laskavu titulu vrlo rado i priznali smo da mi jesmo zaista oponent spoljne politici Britanije na Balkanu i uopšte u Srbiji, iz prostog razloga što je to nažalost tako. Vekovi nas uče da su britanski interesi ovde bili suprotstavljeni srpskim interesima. Nama je žao što je to tako, ali to ne znači da mi to nećemo jasno i glasno izgovoriti. Mi smo tražili usvajanje zakona o nevladinim organizacijama zato što smatramo da ne možete da se finansirate iz inostranstva da se bavite politikom u Srbiji. Dakle, vi onda niste nevladina organizacija, vi ste vladina organizacija, ali čijih vlada? Norveške, Sjedinjenih Američkih Država, Britanije, Nemačke, pa i Ruske, uopšte nije važno. Dakle, ne pravim tu razliku. To što su naše spoljnopolitičke orijentacije u izvjesnoj meri rusofilske, ne znači da smatram da bilo koja druga država, pa i Rusija, treba da finansira političko delovanje bilo čije u Srbiji. To je nekako bilo praksa da su te nevladine organizacije u stvari organizacije koje finansira vlada. To je taj čuveni paradoks. Čuveni paradoks, tako je. Kod nas bilo negde do perioda, čini mi se, 2012. onako baš intenzivno. Naravno, treba napraviti razliku između onih udruženja koja se bave i humanitarnim radom i negovanjem kulture, tradicije, običaja. Da, to je nešto drugo. Tako je, ali ovde govorimo o onima koji imaju političko delovanje i koji su imali izrazito antidržavni karakter.
Mi smo imali učesnike nevladinih organizacija na Skupštini takozvano Kosova 2008. godine koji su egzaltirano aplaudirali činjenici da se u tom trenutku proglašava secesija 12% srpske teritorije i da nikada zbog toga nisu bili procesuirani. Mi imamo Nenada Čanka koji su u Novom Sadu nalazi na vlasti, čija stranka kontroliše vodovod i kanalizaciju javno preduzeće i koji dovodi inostrane firme, konkretno hrvatske firme i namešta im tendere u tom istom Novom Sadu, čime smo se mi zaista ozbiljno i temeljito pozabavili i ukazali na taj problem, kako se izvlači novac iz Srbije iz javnih preduzeća. Dakle, čovek koji odlazi i najavljuje smrt predsednika Ruske federacije, koji je zaista iskreni prijatelj srpskog naroda, bez obzira na njegove relacije danas u Ukrajini, u tom smislu ne treba da interesuje. To su njihove projekcije, njihovi interese, njihove borbe, njihova iskustva. Ali mi imamo naše odnose sa Ruskom federacijom koje ne može da ugrožava jedan Čanak. Čovek koji se zalaže za formiranje vojvođanske nacije i dobija sredstva. Dakle, da ne govorim o tome koliko je interesantno, vi to znate, pošto ste dosta i pratila sam vas i ranije vaš rad, imali prilike da sa ljudima iz državnih struktura koji su i u MUP-u, da ih ugostite i da otvarate različite teme. Postoji sektor u MUP-u za zaštitu lica i gde se lica od bezbednosno interesantna čuvaju pod pokroviteljstvom države. Recimo, država Srbija plaća obezbeđenje tom istom Nenadu Čanku. Država Srbija je milione izdvojila za obezbeđenje Čedomira Jovanovića. Dakle, šta je logika? Oni će izaći, napašće Republiku Srpsku, tražiće secesiju Vojvodine, podržaće albanski separatizam na Kosovo i Metohiji, pružiće podršku Milu Đukanoviću i njegovim aspiracijama prema srpskim svetinjama i Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Crnoj Gori. Svakog neprijatelja našeg naroda će da sačekaju da ga podrže. Uvek će biti na suprotnoj strani i zbog revolta koji postoji u društvu, mi treba još da finansiramo njihovo obezbeđenje. A umeđu vremenu su oni vrlo profitirali koristeći državno sredstvo. I sad, kako se onda obračunati sa tom pojavom, oko učestalom finansiranje separatista u Srbiji? Evo, prva inicijativa, jedna od prvih inicijativa u parlamentu će biti zakon o zaštiti teritorijalnog integriteta. Mi smo pripremili tekst tog predloga zakona, verujući da će biti usvojen njegov nacrt i da će zakon stupiti na snagu, jer smatramo da je taj zakon jedan adekvatan odgovor i konkretizacija čak i te ustavne preambule koji oni pokušavaju da protumače kao neki pamflet koji je nekako pridodat uz Ustav. Otprilike tamo piše da su Kosovo i Metohija deo Srbije, ali nema veze, to je preambula, to je otprilike neki postskriptum. Mi moramo kroz zakon da konkretizujemo šta zapravo znači poštovanje ustavnog poretka i teritorijalnog integriteta. Primetit ćete da recimo se dešava da na radioteleviziji Srbije kažu kosovski premijer, kosovski predsednik, kosovska ministarka. Pa ćete primetiti recimo na radioteleviziji Srbije u rubrici Na današnji dan rodio se Hašim Tači, pa njegova biografija kao da je reč o nekakvom Nobelovcu. I na nekim proizvodima prehrambenim sam videla ovih dana na društvenim mrežama neka panika je nastala oko jogurta na kome piše Kosovo. Tako je, piše KS. U trenucima dok se sve dešava što se dešava, dok oni najavljuju i oduzimanje naših tablica i dok već mesecima unazad prekrivaju srpsku zastavu kada ulazite na teritoriju naše južne pokrajine. I imate apsolutnu projekat Velike Albanije na delu, konstantno potpisivanje sporazuma, učvršćivanje veza Tirane i Prištine koje mi ignorišemo kao da se to ne dešava, kao da je to neka rutinska stvar koja se podrazumeva. Ali da sada ne idem u širinu, šta hoću da kažem? Zakon o zaštiti teritorijalnog integriteta. U praksi kako će to izgledati? U praksi treba da predvidi sankcije za sve one koji negiraju ustavni poredak, koji recimo kažu da Kosovo i Metohija nisu sastavni deo Republike Srbije, koji Kosovo nazivaju državom, koji te institucije priznaju kao relevantne, dajući im na težini, dajući im na legalitetu i legitimitetu. Dakle, moramo jednostavno i u javnoj terminologiji da vodimo računa. Jer rat pojmova, to sasvim sigurno vi i bolje znate nego ja, je vrlo opasan i vrlo važan. I kada oni kažu Kosovo, izbacujući Metohiju, to nije slučajno. Oni znaju da taj pojam
mnogo toga govori i da on zaista odražava istorijsku jednu vertikalu našeg naroda koju oni nastoje da obrišu. Kao što... Uz pretpostavku da nećemo pažljivo čitati svi ovaj, tako šta je. Piše. Uz pretpostavku da nećemo čitati i kao što insistiraju na brisanju i termina i Republike Srpske, pa čak se i Crna Gora sve manje naziva Crnogorom, više Montenegrom i tako dalje. Dakle, vidimo da kroz taj jedan pojmovnik novi, oni sprovode i svoju političku agendu. Zato je važno da vodimo računa i da svaki put se koristi prefiks takozvano, samozvano, samoproglašeno, jednostrano nametnuto. To je bitno zbog budućnosti i zbog našeg sveukupnog odnosa prema kosovsko-metohijskom pitanju. Sad ima jedna interesantna stvar. Dosta građana je protiv ulaska u Evropsku uniju, apropo one priče o Britaniji. Da. Ne znam, pretpostavljam da si pratila istraživanja. To je i predsednik rekao u jednoj, jednom gostovanju, koliko sam ja čula, da sve više ljudi je protiv ulaska u Evropsku uniju. To je u stvari dobra vest za Srbiju. Ipak, ja bih rekla. Da, ali sve i da je 100% građana za ulazak Srbije u Evropsku uniju, mi tamo nikada nećemo ući. I mi smo to rekli. To se, znači, neće, da, to se neće desiti. Verujte, mi smo delovali kao prilike neka šok terapija kada smo prvi put u javnosti rekli da Srbija nikada neće postati članica Evropske unije i da je vreme da to narodu kaže neko, da se izađe otvoreno pred građane i da se kaže poštovani građani, ova zemlja je sve učinila. Zar zaista neko misli da je stepen poštovanja ljudskih prava veći u Hrvatskoj nego što je u Srbiji i da nas to sputava da postanemo članica Evropske unije? Jer ovaj prostor je Evropa, kako i pričao i pokojni Dragoš Kalejić. Mi na tome insistiramo. Pa ja se šalim kada mi kažu, ali evropska civilizacija, ja kažem, pa ja sam rođena na kilometar od Vinče, gde je nastala kolevka evropske civilizacije, jedna od tačaka evropske civilizacije, dunavske civilizacije. Nemojte nama govoriti o Evropi, ali jedno je Evropa... Nepoznavanje istorije ili namerno nepoznavanje istorije je namerno. Ali, i čak prekrajanje istorije, što je i najopasnije, Evropska unija je zatočila Evropu. O tome se radi. I mi, kritikujući Evropsku uniju, mi se borimo za Evropu. Mi se borimo za prave evropske vrednosti koje je Evropska unija zaključala. Briselska diktatura potire razlike, a navodno govori o tome da oni insistiraju na prihvatanju različitosti. A kako možete da insistirate na prihvatanju različitosti kada gasite i gušite suverenitete drugih država? Kada namećete određene obrasce univerzalne ideologije, konformizam, hedonizam, LGBT ideologiju, dakle ne govorim ja ovde o pravima, ja govorim o ideologiji, antiporodični koncept, dakle vi namećete sve ono što nije bila Evropa. Negiranje vizantijske civilizacije, negiranje hrišćanstva, nešto što su stubovi... Kao neko izdanje Evropske... zapada u Evropi zapravo. To je sve ono za što se, po navodnicima, vrednosti za koje se zalaže zapad zapravo. To je ovde poslednjih godina... I nažalost, taj problem zapada jeste moralne naravi, daleko više nego tehničke. Da neko ne shvati pogrešno, mi nemamo nikakvu iluziju po pitanju Evropske unije. Šta god uradili, uvijek će postojati uslovi više. Evropska unija u poglavlju 35 od nas traži priznanje nezavisnosti Kosova. Evropska unija traži normalizaciju odnosa sa našom južnom pokrajinom i to kažu međusobno priznanje. Pa čekajte, Srbija ne postoji ako je ne prizna Albin Kurti. Je li to zaključak? Znači, mi treba da budemo zahvalni što će Kurti da nas prizna uopšte, da smo mi država. Jer mi nismo država, očigledno, bez priznanja separatista iz Prištine. Zatim, traži rešavanje takođe svih pitanja u pogledu razgraničenja i sa susednom Hrvatskom gde imamo problem. A pazite šta je interesantno. Kako tu insistiraju na razgraničenju i na rešavanju teritorijalnih sporova? A svaka država gotovo koja je članica Evropske unije ima teritorijalne sporove sa svojim susedima. Da ne govorimo o Kipru. Hrvatska ima, Kipar ima problem Severnog Kipra i niko nije postavio pitanje i rekao priznajte Severni Kipar ako ćete da postanete članica Evropske unije. Hrvatska sa svim državama u okruženju sa kojima se graniči ima teritorijalne sporove. I sa Crnom Gorom oko Boko-Kotorskog zaliva, i sa Srbijom oko Dunava, i sa Slovenijom oko Piranskog zaliva. Dakle, sa svim državama kojima se graniči, i sa Mađarskom, i postala je članica Evropske unije. Znači, za nas važe posebna pravila. Zašto? Cilj je držati nas dovoljno blizu i dovoljno daleko.
kontrolisati prilike i procese, ali ne davati punopravno članstvo. Držati nas na uzdama u nekom hodniku, u nekom ćorsokaku, gde ćemo čekajući Godoa da budemo srećni što su nam obećali da ćemo nekada u nekoj perspektivi našeg života postati dobra prilika za udaju u Briselu. Kao neka mračna kolonija. Mračna kolonija. I najtamnije noći. Ne vidim razloga zašto hrlimo. Dajte da se saberemo i da shvatimo da imamo, evo samo ovo da pomenem kao spoljno-politički moment, prethodnih dana me to jako iznenadilo, ja sam u kampanji više puta isticala da treba koristimo afrička tržišta. Jer nismo svesni potencijala afričkog svijeta i trgovinskih veza koje možemo da uspostavimo. Ne da trgujemo sa njima preko Evropske unije, nego da napravimo svoje bilateralne sporazume i da na taj način smanjujemo i trgovinsku razmenu sa Evropskom unijom, odnosno trgovinsku zavisnost. Predstavnici Srpske napredne stranke kada su čuli tu ideju u emisiji su rekli da je to banalno, da je Afrika, pocijenili su Afriku, da kako Afrika otprilike, da bismo mi u posljednjih mjesec dana imali tri susreta sa tri afričke države. Dakle, naša vlast se susrela sa tri afričke države, sa nekadašnjim Svazilendom, sa Egiptom, sa Sao Tome i Principe, potpisala sporazume, napravila saradnju. Dakle, drago mi je, ako ništa drugo, što su usvojili određene naše ideje. Sjajno. Moram da pitam i u vezi sa Rusijom, evo, to je tema, čeka nas ovako prilično zanimljiva jesen. Nadamo se da će sve proći kako treba, ali prosto Srbija ne bi tako smela da uvede sankcije Rusiji, to jeste negde vaš stav i šta bi moglo nas u tom slučaju da sačeka. Evo videli smo prethodnih meseci da se dosta ljudi zvaničnika iz američke administracije, ali i evropskih zvaničnika, da tako kažem, šetalo po Srbiji sa jednom te istom namerom, a to je da pritisne Srbiju da uvede sankcije Rusiji. Naravno i da prizna Kosovo, to je nekako ide jedno s drugo. Mnogi su i manipulisali sa tim da je Putin negde uporedio Kosovo sa situacijom u Ukrajini. Da, i pokušali su da izvuku neke pogrešne zaključke. Iz prostog razloga što je predsjednik Ruske federacije samo naveo Kosovo kao primer njihovih dvostrukih aršina. Vi koji ste tvrdili da je secesija Kosova jedinstven primer, sada to pravo osporavate recimo Krimu ili Donbasu ili recimo Republici Srpskoj, jer samopredeljenje kao koncept podržavate samo tamo gde to pogoduje vašim interesima. Moramo samo da shvatimo, 2008. godine, kada je takozvano Kosovo proglasilo secesiju, nije postojao ni jedan pripadnik vojske i policije Savezne Republike Jugoslavije i Srbije na Kosovo i Metohiji. Dakle, nijedno oružano, zvanično lice koje predstavlja oružane snage naše zemlje. U tom smislu nije postojala nikakva permanentna opasnost za određene vanredne okolnosti koje bi bilo opravdanje da se takva secesija proglasi. Dakle, oni su bili potpuno zaštićeni pod kontrolom mirovnih misija koje su i tekako bile njima naklonjene i koje su ostalom u određenoj meri na njihov poziv tu i stigle. Pod kakvim onda obrazloženjem vi pravdate secesiju Kosova i Metohije? Dok je situacija na Krimu bila potpuno drugačija. Ja sam ovde govorim praveći razliku. Država Srbija poštuje teritorijalni integritet Ukrajine i to niko ne dovodi u pitanje, ali pravim razliku čak između Kosova i Krima, gde je postojala permanentna opasnost, gde su bile nelegalne vlasti u Kijevu zato što je se desio državni udar posle Majdana, gde je postojala direktna diskriminacija ruskog naroda i na koncu imali smo referendum gde se rusko stanovništvo izjasnilo po pitanju prisjedinjenja Krima Ruskoj federaciji, što se nije desilo na Kosovo i Metohiji, nije bilo referenduma. Tako nema veze uopšte jedna situacija sa drugom. Tako nema veze ni jedna sa drugom. I opet je Zapad rekao ovo može, ovo ne može. U tom smislu je predsjednik Ruske federacije reagovao, ali ovdje se povela jedna potpuna histerija kao Rusija je priznala Kosovo. To, eto, znali smo. Znali smo otprilike da ste i vi na strani Prištine, a svi su zaboravili da je zaista, ja sam bila živi svedok toga jer sam u tom trenutku boravila u Moskvi. Slavenko Terzić, akademik i profesor,
je u tom trenutku bio naš ambasador u Moskvi i igrom slučaja desilo se baš da sam bila njemu u poseti u Moskvi, između ostalog došla sam da ga vidim i on je rekao evo borimo se, sprovodimo misiju da Kosovo ne postane članica UNESCO-a. I Rusija je, on je molio, to je zaista ne smemo nikada da zaboravimo takve ljude, on je molio Rusko ministarstvo spoljnih poslova da kontaktira islamske zemlje, pre svega Iran, koji ima specifičnu težinu u muslimanskom svetu, da Iran stane kao pokrovitelj tih zemalja koje bi glasale protiv prijema takozvanog Kosova u UNESCO. I zamislite, jedna muslimanska zemlja je agitovala da takozvano Kosovo ne postane članica UNESCO. I sada kada mi kažemo ne postane članica UNESCO, to je nama tek tako, ništa posebno ne znači. A šta to zapravo znači? Znači da je ruska diplomatija nama pomogla da mi danas možemo da kažemo da je Pećka patrijaršija deo srpske duhovne i kulturne baštine. Malo li je? I kad neko kaže, a kad su nam pomogli? Pa ako ništa drugo nisu odmogli. I to ne sme da se zaboravi. A tvrdim to zaista, možda previše slobodno, ali reći ću da nema Rusa i da nema snage Ruske federacije danas, u 21. veku ali ranije, pitanje je da bi kamen na kamen od Srbije ostao. Bez obzira na veliku borbu, nepoklek i požrtvovanje našeg naroda koji je bio kadar zaista da pomera temelje čitavih imperija i carstva. Izgleda to da građani ovako vrlo dobro prepoznaju to što si sada rekla, zato što setimo se onog protesta na Andrićevom vencu ispred koliko je samo ljudi bilo. I protesta ljudi koji podržavaju Ukrajinu, koji je bio znatno manji. Meni je zaista jako žao ukrajinskog naroda. I mi smo svi vrlo, vrlo, vrlo srodni i bliski i to su bukvalno grane jednog stabla. I duša me boli što je taj narod žrtva imperijalnih ciljeva NATO-a koji ne može da prihvati da ovo više nije 1999. godina. I to je ono što je i Putin rekao kad je bila godišnjica od prisjedinjenja Krima. Gledao sam 1999. godinu, gledao sam šta je Zapad činio Srbiji i srpskom narodu, odnosno tadašnjoj Saveznoj Republici Jugoslaviji i shvatio sam kakvu su sudbinu namenili nama Rusima. Oni su izveli jednu pokaznu vežbu otprilike, e ovo je ono što vama mislimo, ali još uvek ne možemo da... I njihovo nepriznavanje Kosova je naravno nešto što stoji, što je samo to. Neka bude dovoljno samo po sebi, pa ništa drugo. E sad, u slučaju da se nastave ovi pritisci na Srbiju u vezi sa uvođenjem sankcija Rusiji, šta bi moglo dalje da se dogodi? I koliko će Srbija, po tvojom mišljenju, moći da odoleva tome? Srbija mora da odoli. Ne zbog toga što nama Ruska federacija neće oprostiti. Mi pre svega moramo da brinemo o našim interesima. Rusija može da podnese srpske sankcije. To je za njihovu ekonomiju zanemarljivo. Ali Srbija ne može da podnese sankcije Ruskoj federaciji. Ni u ekonomskom, ni u energetskom, ni u političkom, ni u geopolitičkom, ni u bezbednostnom smislu. To bi zaista bilo ispisivanje iz istorije. To bi bilo ispisivanje sa puta zdravog razuma. Ne postoji nikakav benefit koji možemo da steknemo time što bismo uveli sankcije Ruskoj federaciji, a sve bismo izgubili. Jako je važno da samo određeni deo ljudi u Srbiji koji možda ima dilemu ili nema, ali prosto eto, da naglas razmišljam, da shvate da sve ove investicije koje su u Srbiju stigle, kada neko kaže otići će, povući će se ako ne uvedemo sankcije, pa nisu oni ovde došli što nas vole. Pa oni su ovde došli zato što nema nigde na svetu da jedna država nudi takve povlastice. Uslove, da. Jeftinu radnu snagu, besplatno zemljište, subvencije po radnom mestu. Pa čekajte, ajte da razmislimo malo zašto smo mi toliko insistirali na tome da se takvi uslovi daju strancima, a ne našim domaćim privrednicima. Ja sam prošle nedelje imala sastanak sa 20-ak najuglednijih privrednika iz Srbije. Sa ljudima koji časno i savjesno obavljaju svoj posao, koji upošljavaju na stotine ljudi, koji nikada od države dinar nisu uzeli i koji svoj kapital ovde ostavljaju u Srbiji, koji ne iznose preko banaka u određene države
svoje novac i svoju dobit, nego ovde ulažu i ovde su im deca. I ovde se školuju i ovde zasnivaju porodice i oni hoće ovde i da žive i da umru. Ali se postavlja pitanje, čiji su oni sinovi? I da li oni služe državi samo za potkusurivanje, za plaćanje poreza i drugih nameta i da gledaju kako država dovodi sve te strane investitore kojima sve servira na tacni i još posle tvrdi da mi treba budemo zahvalni njima što su oni uopšte došli. Pa ko tu u koga investira? Mi u te investitore ili oni u nas, ako im dajemo sve? Dakle, nema straha. Oni će ovde da ostanu. Što nisu išli u Hrvatsku? Evo, Hrvatska je članica Evropske unije. Što nisu išli u Bugarsku? Zato što je Srbija dala povoljne uslove. I nije sporno. Ja nisam protiv toga, ali sam protiv toga da se takvi uslovi ne daju našim domaćim privrednicama. Jer smatram da moramo da favorizujemo domaće. Stalno insistiram na tome u svim sferama, i u ekonomiji, i u detiteljskim pitanjima, i u svemu. Dakle, domaći interes na prvo mesto. Važno je da shvatimo da će pritisci da Srbija uvede sankcije Ruskoj federaciji biti besomučni. Šta je odgovor? I to je ono što sam insistirala i na sastanku sa predsednikom Republike. Odgovor je široki nacionalni konsenzus. Mi ćemo predložiti u parlamentu, napravili smo tekst već te rezolucije i podnećemo je odmah po održavanju prve sednice, da se usvoji rezolucija kojom Srbija sebe označava kao zemlju koja ni jednoj međunarodno priznatoj državi na svetu neće da uvede sankcije. Nikada. Ne ulazimo mi tu da li je to danas Rusija, da li je sutra neka zemlja druga. Ne. Zašto? Mi nismo zemlja koja ne zna šta su sankcije. Mi smo to iskusili. Mi znamo šta znači embargo, mi znamo šta znači izolacija, mi znamo šta znači satanizacija, mi znamo šta znači kada su naši ljudi u inostranstvu zazirali da kažu da su Srbi svojevremeno, zato što su ih popreko gledali. Mi sve to znamo i mi ne želimo nijednoj drugoj zemlji da vraćamo na taj način. Takođe, u dokumentima i aktima Ujedinjenih nacija, sankcije se takođe apostrofiraju kao vid obračuna koji je nepoželjen u 21. veku, koji pogađa isključivo obične građane. Neće pogoditi nikakve političke elite. Oni će uvek naći za sebe komociju. Pogodiće uvek običnog čoveka. I mi zato smatramo da sankcije nisu dobre u 21. veku ni za jednu zemlju i da se vraćaju kao bumerang. I vidimo u ostalom taj scenario. Na taj način, kada u Skupštini usvojite takav jedan koncept i takav jedan dokument i kada kažete ovo je podržala i opozicija i vlast, one opozicione stranke koje to neće da podrže i koje polažu račune u stranim ambasadama, to je njihov problem. Ali treba ih isterati na čistinu. Oni su antidržavni element, šta nas se tiče. Oni negoduju protiv svih institucija, oni neće da idu na konsultacije sa predsjednikom Republike zato što se ne slažu s njegovom politikom, navodno. I naravno da ćemo da idemo, svuda ćemo da idemo i svuda ćemo da razgovaramo. Slagali se ili se ne slagali, ali taj nacionalni konsenzus će nam biti odgovor na pritiske. Vi svakako nećete biti, ono što sam rekla na početku, deo vlade, ali ste pomenuli vladu nacionalnog jedinstva ili, kako se to kaže, vlada nacionalnog spasa, ukoliko bude bilo potrebno. E sada, da li je to najava možda nečega, da to zvuči ovako prilično, da kaže, misteriozno kad se kaže ako bude bilo potrebno? Znači, da li postoji neka priča o tome? Na sastanku sa predsjednikom Republike ponovila sam ono što govorim i u javnom prostoru. Dakle, imala sam mandat da u ime naše delegacije razgovaram s njim. Bili su prisutni moje kolege iz poslaničkog kluba i podvukla sam nekoliko stvari. Dakle, mi u aktuelnoj postavci, kadrovskoj, programskoj, ne prepoznajemo saradnike, ne prepoznajemo jedan ambijent u kome bismo mi želeli da preuzmemo odgovornost da učestvujemo u izvršnoj vlasti. Dakle, ne bih želela zaista da delim izvršnu vlast sa, recimo, Zoranom Mihajlović ili sa gospodinom Goranom Vesićem. Nije to stvar nekog ličnog animoziteta, nego naprosto njihovi stavovi, politička praksa, agenda, pa da kažem i učešće zaista i mnogih i ministara i državnih sekretara i uopšte predstavnika vlasti u mnogim korupcionaškim aferama,
nisu ono iza čega sam spremna da stanem i mi ne želimo da participiramo određenoj vlasti zbog resora, zbog javnih preduzeća, da bismo bili neka ikebana. Mi ćemo u vlast ući onog trenutka kada budemo mogli da sprovedemo naš program. A mislite da ćete moći da delujete i bez toga sa vašim idejama kvalitetno? Naravno, možda zato što... Možda da budete deo nečega da biste mogli... Slažem se, ali i zakonodavna vlast koja postoji u parlamentu nije beznačajna. Mi smo kao stranka davali veliki doprinos državnim pitanjima i kada smo bili van Skupštine, a sada zaista ne želimo da pocenimo uopšte prisustvo u samom parlamentu, bez obzira što smo opozicija. Dakle, smatram da je to jedna ozbiljna stvar koja pruža prostor ukoliko želite da se bavite državom. A ukoliko želite da se bavite politikanstvom, napadima, kritikom po svaku cenu, kritikom radi kritike, naravno da ne možete naročito državi da doprinesete. Ali otvarat ćemo teme, nudit ćemo predloge, neki će možda uvažiti, neki možda neće. To je na njima. Ono što je važno, mi u ovu vlast ne želimo da uđemo. Ne zato što bežimo od odgovornosti i ne zato što nismo kadri da se uhvatimo u koštac sa rešavanjem problema, već naprosto ne prepoznajemo sebe. Ja ne mogu da dam podršku, recimo sada, glorifikaciji Dijane Hrkalović, koja je predstavljena kao ubica, kao zlotvor, o kojoj smo sve najgore pročitali u zaista ozbiljan dokazni materijal, a danas postaje televizijska zvezda. Ja ne mogu tim vrednostima nakaradnim da dam doprinos. Ali da sada ne ulazim u konkretizaciju niza pojedinačnih primjera zbog kojih nismo deo vlade. Šta smo rekli? Rekli smo ovako, ako smo državi potrebni, dakle ne vlasti, državi, 24 sata mi ćemo svoje zemlje služiti. 24 sata bez bilo kakvih nadoknada, funkcija, odlikovanja, titula, zvanja, mi smo tu za svoju zemlju. I to bi bilo tako i da nismo parlamentarna stranka. Znači stojite pri svom. Stojimo pri svome. Ako smatraju da su pritisci takvi, da je potreban širi konsenzus, da je potrebna vlada nacionalnog jedinstva, mi smo spremni da preuzmemo odgovornost i spremni smo da pokažemo kako se rukovodi izvršnom vlašću, naravno insistirajući tada kada dobijemo čvrste garancije da ta vlada neće biti, da kažemo, kako je rekao ambasador Sjedinjenih Američkih Država pre nekoliko dana, prozapadna. I negde nam je svima promaklo ovo što je ministar Vulin izjavio. Rekao je, traže mi da postanem saradnik stranih službi da bi ostao ministar. I mnogi su analizirali njegovu političku sudbinu, a nismo se pozabavili zapravo koliko je to opasno što je on rekao. Zašto? Da li to onda znači da oni koji su ministri su saradnici stranih službi? Da li to znači da oni koji će biti ministri su pristali na takav scenario i da on možda jedini nije? I da li to znači da se zapravo ta vlada ne kreira u Andrićevom vencu, nego negde drugde? Ali ko uopšte izgovara takvu rečenicu koju on izgovorio? Ja zaista ne znam, ja bih ga to pitala. To se ne govori, zvuči naravno. Zvuči naivno. Zvuči naivno. Mi svi znamo da i te kako strane službe imaju udela u formiranju vlasti, ali sporno, ovo što je on rekao, je malo da li je on na taj način zapravo priznao ko kroji izvršnu vlast u Srbiji i ko je taj ko odlučuje ko će biti ministar. To ćemo svakako uskoro videti. A mene zanima, kako ste vi dospeli u čitavu estradizaciju medijsku kad kažu glas za zavetnike, u stvari glas za Vučića. I Vučić, ne znam, pokušava da svoje birače koji su desno orijentisani, prosto da ih vi odvučete, tome služite. Kako ste uopšte, u kom momentu ste vi dospeli u tu neku bulevarsku štampu odjednom i u takav način izveštavanja? Da, baš bulevarska. Pa ja zaista ne znam. Mi se razumemo, pošto si ti ćerka novinara, tako da ti je to jasno i sama si politikolog. Potpuno mi je jasno. Nije to toliko bilo ni medijski promovisano koliko su to bile čarčijske priče i hiljadu puta izgovarana laž nikad ne postaje istina, ali neretko zauzme mesto koje istini pripada. Da. Nikad ne može da postane laž istina, ali nametne se kao na određenom prostoru gde istina zaslužuje svoje mesto. Ali ako je daš 24 sata, teško će da stigne istina. Teško će da stigne, ali mi smo bili strpljivi. I mi smo zbog tih čašičkih priča prešli jedan zaista trnovit put i naš politički razvoj je trajao
kontinuirano, ali mi nismo preskakali stepenice. Dakle, nama ništa nije preko noći stiglo. Istrpljivo smo gradili, izdržali smo sve te udare. Interesantno je... Od 2012. ako se ne varam. Tako je, kao udruženje. Kao udruženje, a posle... Jeste. Ali interesantno je to da, na primjer, ono posle izbora je Srpska napredna stranka pak uputila suprotnu kritiku da smo mi deo nekakve Đilasove opozicije. I ja zaista kažem svaki put kad se probudim ujutru, dajte da vidim danas za koga radimo, ko nas plaća i čiji smo sateliti, da vidim da li se nešto promenilo odnosno na juče. Da. Ne mogu više da se setim, prosto to je šizofreno, ali nastojeću da se naviknem. Kako smo dospeli? Prvo, da li iko misli da je Aleksandar Vučić osoba koja nesebično deli svoje birače? Ja zaista nisam stekla takav utisak, ne mogu reći da ga dovoljno poznajem, ali prateći njegove nastupe i njegovu političku borbu, mislim da će on zaista pre podeliti bilo šta sa vama nego biračko telo. I mislim da zaista se grčevito bori za svakog birača, tako da ta priča da je on nama želeo da na neki način dopusti da mu uzmemo određene birače je apsurdna. Vrlo smo mi svesni i iskusili smo koliko je bilo teško boriti se sa lokalnim šerifima Srpske napredne stranke na terenu, koji se poprilično bahato ponašaju u različitim situacijama i koji su vršili velike pritiske nad određenim i našim članovima i ljudima koji su želeli da nam daju podršku. Niste puno bunili, niste demantovali ono što smo rekli na početku, jer upravo to je možda način da mediji ostave na miru. Pa mi jesmo o tome govorili. Mi jesmo o tome govorili, ali evo ja danas mogu da iznesem podatak o tome šta se desilo recimo u Pećincima koji su nam u neposrednom okruženju kada sam odlazila da obiđem odbor gde su ljudima ulazili u kuće, gde su došli čoveku koji je sahranio sina koji je nosio crnu košulju 40 dana nije prošlo i upozorili ga da ukoliko bude otišao na naš skup njegova kuća će biti zapaljena. Znate šta, to se toliko često dešava da je meni više neukusno da o tome i govorim. Ne zato što manje marim za sudbine tih ljudi koji su pod političkim pritiskom, nego zato što sam svesna uzaludnosti ponavljanja, jer ni jedan medij to neće preneti. Neće ni jedan tabloid, niti bilo koja televizija da kaže iznela je Milica ili iznela je Tina određene informacije o tome kako su neki lokalni šerifi to radili. Iako, po mom mišljenju, vladajuća stranka najpre treba svoje redove da očisti. Pozabavite se vi svojim redovima. Pustite vi zavetnike ili neku drugu političku stranku, zato što mi nismo neprijatelji ove države, kako pokušavaju da nas prikažu. Vrlo često, želeći da sačuvaju svoj zabran političkih glasova. Mi jednostavno imamo samo svoj program i svoj politički put i to je u redu da se razlikujemo. Ne znam zašto je to toliko se potencira pravljanje jednopartijskog sistema, odnosno jednoumlja koje je još pogubnije. Došli smo u tu situaciju i da budem tu konkretna, da ne bude da sam izbegla odgovor na vaše pitanje. Mi nismo želeli i nikada nećemo biti deo te opozicije koja sebe naziva Đilasovom, ili koja sebe naziva prozapadnom, ili koja sebe naziva liberalnom, ili koja zapravo predstavlja recidive i ostatke bivše vlasti. Sa njima mi jednostavno nemamo zajednički jezik. Što ne znači da u nekim lokalnim samoupravama ili na institucionalnom nivou, ako je nešto u opštem interesu što će oni podržati, mi nemamo problem s tim da oni to podrže. Ali kažem, iskustva nas uči da se zaista diametralno suprotni stavovi, da se mnogo razlikujemo i da je teško da pronađemo sa njima bilo kakav model za saradnju. I ako sada niste s njima, oni pokušavaju da automatski prikažu da ste video Vučićeve političke garniture. Dakle, ako niste sa njima, vi ste nečija produžena ruka. Da. I naravno, izborni rezultati su ih sve demantovali i nema razloga da ja to činim, jer narod je svoje rekao. Nema pravo ni gospodin Dragan Đilas, niti bilo ko da drži monopol nad opozicijom. I u tom smislu nije... Tako je, to će se videti. Nakon konstituisanja parlamenta i u narednim mesecima i godinama, to će sve... Pa vreme je uvek najbolji sudija, ne pogreši. Apsolutno. I za kraj moram da postavim pitanje, to jeste u vašem domenu komentarisanja. Europride, to je nešto što o čemu ljudi pričaju ovako danima, većina, ako se ja mogu da primetim, ako sluškujući javnost, se plaši ishoda, šta bi moglo da se dogodi. Najavljen je, čini mi se, za 16. septembar, to je 6 dana tako tog festivala.
njihovo, kako se to kolokvijalno kaže, gay parada, zapravo ja sam rekla Euro Pride, da budem korektna. Rad pojmova. Ali, pa, apsolutno. Ali ove, kako god da nazovem, mislim da neću pogrešiti. Ali šta očekuješ od tih... Ove, mi ćemo zatražiti otkazivanje Euro Pride-a u institucijama odmah po konstituisanju parlamenta, zato što smatramo da javni moral kao ustavom zagarantovana kategorija nam pruža mogućnost da osporimo održavanje takve manifestacije. Smatramo da je Srbija demokratsko društvo, da su ovde uvažena svačije prava, da nema potrebe za demonstriranjem određenih ideoloških obrazaca koji nisu upodobljeni sa našim vrijednostima i sa našom porodičnom tradicijom. Naročito moram da napomenem da vidim da su naši crkveni velikodostojnici jako zabrinuti zbog najave posete učesnika Europride-a. Ali nije bilo nikakvih zvaničnih saopštenja još uvijek. Tako, ja sam saslušala besedu vladike Fotija i mislim da i verujem i želim da verujem da će se oglasiti i njegova svetost patrijarh Porfirije i da će zapravo prepoznati da je trenutak da crkva otvoreno, jasno i glasno stane u odbranu porodičnih vrednosti, jer nema tu borbe za bilo čija prava. To je festival definitivno nakarada, bluda, promiskuiteta, animalnog, sve onog najnižeg u čoveku. I ako pogledamo scene iz ostalih tih prajdova, parada po drugim gradovima, vidjet ćemo zaista prizore koji naprosto u najmanju ruku nisu pristojni i naše društvo ne zaslužuje takve scene na svojim ulicama. A posljednja vijest koju sam pročitala dolazeći ovdje kod vas je da će lider stranke koja je svojevremeno bila registrovana u Holandiji i koja je zastupala interese pedofila biti jedan od gostiju tog njihovog Europride u septembru, što je još jedan od dokaza da sve ono što rade ide ka podizanju, tako je, ka podizanju i tenzije i svega ostalog. Nema potrebe za tim, svi su dobrodošli, svi ovde normalno žive, rade, funkcionišu, niko nije ugrožen, niko ne trpi takav vid diskriminacija zbog svojih različitih orijentacija. Ajte malo da počnemo zaista da govorimo o onim ljudima koji jesu ugroženi, o porodicama, o majkama, o samohranim roditeljima, o ljudima koji ljudima su na selu, tako ljudima na selu zaboravljeni, koji zaista vape da možda se dogodi neka njihova parada. Ali znate šta, ministri odu na parade, na te gej parade koje su kao određeni protesti, slikaju se tamo zato što je to in, kako kažu, prave selfije, a nikad ih nisam videla ni na jednom protestu ni radnika, ni seljaka, ni poljoprivrednih proizvođača, niti ovde u Krčedinu kada ljudi demonstriraju zbog nestašica vode, niti u bilo kojoj drugoj prilici kada se narod protiv nečega buni. Tako da opet je to deo te priče koje smo na početku načele, tih novih euro vrednosti koje zapravo potiru ono što jeste suština, srce i bit same evropske civilizacije. Nadamo se da neće doći do nekakvih incidenata jer bi moglo da se desi stvarno po Srbiju pogubna situacija, ne daj Bože, u nekakvom uvođenju sankcija možda ili nešto da se dogodi neki incident. A imali smo i one sa, ako se sećaš, sa Francuzom u Srbiji. Jeste, da, zaista. Pa da prosto ne bude nešto slično tu. Mislim da je potpuno suvišno i da treba otkazati gostoprimstvo uz zaista poštovanje svakome. Srbija ipak mora da čuva svoje identitet i svoje vrednosti i ne vidim u tome ništa, apsolutno ništa sporno. I na kraju hoću da zahvalim vam na pozivu, da kažem da mi je drago što i lokalne televizije imaju zaista i tako iskusne novinare i tako edukovane. Hvala puno, i da kažem da vape srpski mediji, nacionalne frekvencije za profesionalcima i nadam se to da ćemo
neki naredni put na... I da ćemo se nekim tako vidjeti da ćemo dalje, se vidjeti i dalje. Ovde, a možda u budućnosti i nekim drugim televizijama. Hvala ti puno što si bila moj gost. Hvala tebi. I što si ovde u Staroj Pazovi, evo, kažem, prvi put ovim povodom i da ćemo se vidjeti u narednom periodu. A ovde smo imali odličan rezultat. Srem je podržao Zavetnike. Srem ima taj domaćinski karakter, pa smo se prepoznali. Kako to voli da kažem nas friendly, da koriste malo engleski, malo srpski ljudi danas. Hvala još jednom i vidimo se uskoro. Hvala tebi. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.